Boro, dobro jutro tebi, poštovani gledalci, dobro jutro i vama. Mi se nalazimo u skupštinskoj sali Gradske skupštine. Moj sagovornik ovog jutra je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Gradonačelniče, epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu je nepovoljna sa tendencijom pogoršanja. To doprinosi da se i neke druge stvari rešavaju na nešto drugačiji način. Šta će biti sa pirotskim školama? Pa mi svakodnevno dobijamo rezultate i podatke iz Zavoda za javno zdravlje i Ministarstvo prosvete je ustanovilo kriterijume po kojima može da se odvija nastava bez ikakvih promena režima, kao što su deca pošla u školu. Nažalost, podaci govore da treba da primenimo drugi model nastave, a to znači da od 1. do 8. razreda deca treba da budu podeljena u dve grupe, ako je to moguće u školama, i da se čas smanji na 30 minuta, a da u srednjim školama pređemo na online nastavu. Ja ću samo kratko da vam kažem podatke koje smo dobili juče, u kojima možemo da vidimo da u Pirotu jeste najbolje stanje od svih u okrugu, ali ipak smo u toj crvenoj zoni što se tiče škola. Kaže se da je crvena zona sa većim rizikom za prenošenje virusa ako imate od 300 do 600 novih slučajeva na 100.000 stanovnika, i da je procenat pozitivnosti testova od 15 do 25%, a da je najveći rizik za prenošenje virusa ako imate više od 600 novih slučajeva na 100.000 stanovnika i više od 25%. Grad Pirot se nalazi u crvenoj zoni sa većim stepenom rizika, imamo 403 pozitivnih slučajeva, priča se u odnosu na 100.000 stanovnika, iako mi nemamo 100.000 stanovnika, ali takav je kriterijum, i u prethodnih 14 dana procenat je 21,8 i zbog toga prelazimo na taj drugi režim nastave. Ali samo da vam kažem kakva je situacija u okrugu. Dakle, u Dimitrovgradu je 480, više nego kod nas, a 5 puta su manji. U Babušnici je 561, više nego kod nas, a 5 puta su manji. I u Beloj Palanci je najgora situacija, trenutno imaju 684, a 5 puta su manji. Dakle, 1,5 puta više imaju broja zaraženih, a 5 puta su manje. To samo hoću da kažem da smo mi ipak doneli pravu odluku kad smo rekli da ćemo otkazati vašar i neke druge manifestacije koje su u organizaciji gradske uprave, u želji da imamo što je moguće manje zaraženih ljudi i da nam deca krenu redovno u školu. Nadam se zaista, mada će verovatno podaci sporo ići u tom pozitivnom kontekstu, da će ovo trajati nedelju, dve, da se deca vrate u školu u punom formatu. Mada kažem, to zavisi od svih nas. Dakle, od ponedeljka novi model, a kasnije se prati situacija na nedeljnom nivou. Tako je, mi na nedeljnom nivou pratimo situaciju. Krizni štab predlaže školama i Ministarstvu prosvete i školskoj upravi, a oni otprilike petkom, dakle sutra, obaveštavaju škole da li su prihvatili taj model nastave ili će menjati ili neće. Tako da ćemo tek sledećeg četvrtka, petka videti kakva će za onu tamu nedelju biti situacija i režim nastave. Sada ste pomenuli sve one organizacije koje su dodeljene lokalnoj samoupravi i ono što organizuje lokalna samouprava jesu odložene i to je svakako dobro. Bilo je negativnih komentara, ipak negativnih komentara ima i sada na otvaranje današnje u 18.30 shopping centra, retail parka. Vaš stav o tome, to nije u organizaciji lokalne samouprave, ali evo da čujemo šta će značiti to za naš grad. Pa najpre da se osvrnem na te negativne komentare, one uvek postoje. Nažalost, u vremenu društvenih mreža svi želimo da budemo pametni i da delimo komentare, ali mi ipak odlučujemo na osnovu argumenata. Kao što su nas kritikovali za neorganizaciju vašara, tako nas sad kritikuju za organizaciju otvaranja shopping centra, iako to nije naša organizacija, ali samo da pomenem razliku. Dakle, na vašaru smo procenili da će trajati 4-5 dana i da će svakog dana biti minimum 5, pa čak i da u piku ima to 10.000 ljudi. To je bilo zaista nešto što nije moglo da se odobri i bila je naša organizacija. Ovde se procenjuje da će za tih par sati jednovremeno biti najviše do 500 ljudi. Centralni krizni štab odobrava takve manifestacije. Događaj se održava na otvorenom i mi nismo bili u mogućnosti da to zabranimo. Sa druge strane, to jeste veliki događaj za Pirot. Ja se sećam kad sam postao gradonačelnik da smo mi zatekli grad sa epitetom proklete avlije, sa mirisom, da tako kažem, turske kasabe, da nismo imali ništa, da smo bili u mraku i onda su jednostavno se otvarale potrebe naših građana da želimo i nova radna mesta, i sportsku halu, i bazen, i sportske igraonice, i dečije igraonice na svakom koraku u mesnim zajednicama,
pored toga je usledio autoput, pored toga je napravljena velika fabrika, počeli su dolaze lanci, pa smo se pitali da li nam treba i Maxi, da li nam treba i Roda, a željno smo čekali Lidl. A onda jedno vreme stalno smo govorili svi u gradu, treba nam shopping centar, treba nam retail park, treba nam nešto kao što je One Stop Shop. Evo sada i to dobijamo. Dakle, mislim da smo, što se tiče te atmosfere od početka mog mandata, da tako kažem, do sada, zaista prešli jedan veliki put i već možemo da osetimo, naročito i prošle godine, kada uzmemo turizam, kad sklonimo po strani COVID, ali kada uzmemo turizam, broj gostiju sa strane iz Srbije i iz Bugarske, možemo da osjećamo taj evropski duh koji želimo. Dakle, retail park je i tekako potreban i zbog kvaliteta života u našem gradu, a nije malo reći da ima preko 100 zaposlenih, novo zaposlenih, pre svega žena koje su teško nalazile posao ili bile na nekim manje plaćenim poslovima ili uopšte nisu bile zaposlene. Dakle, i taj aspekt treba gledati. Dakle, u tom delu zapadnog Kea 200 stambenih jedinica, Lidl, 100 novih radnika samo u shopping centru, tamo je, mogu slobodno da kažem, više hiljada ljudi već našlo utočište, što životno, što poslovno, tako da je to velika stvar za Pirot i mislim da će to danas proteći bez većih problema. Kada je počela stanogradnja u naselju Senjak, tada ste rekli da je Senjak postaje elitno naselje, reklo bi se da je to sada zapadni Kej i lepo je da u Pirotu imamo mnogo naselja ovakvih. Ono što je važno jeste da se u tom naselju Senjak gradi i otvoreni bazen, velika investicija za grad Pirot i na radost svih Piroćanaca. Da, po pre 10 godina ljudi iz naselja Senjak pamte, ali ljudi iz ostalaka Pirota vratno ne pamte, to naselje nije imalo ni kanalizaciju. Nije probijena bila ulica Ćirila i Metodije, nije bio sagrađen drugi ring i most, nije bila sagrađena toplana, o bazenu niko nije ni razmišljao. Sada sve to imamo, i zatvoreni bazen, i gradimo novi otvoreni plivački kompleks. Dakle, ako ovde imamo zapadni Kej, kao što ste vi rekli, dosta elitno naselje, boga mi imamo istočni Kej, to je Senjak, kao isto lepo i elitno naselje. Dakle, grad se širi, grad se razvija, bazen se gradi i ja ću ga obilaziti i u narednom periodu, kao što sam već dva puta do sada uradio. Zadovoljan sam dinamikom radova. Već je izlivena ploča bazena sa 1000 kubnih metara betona, što stariji građevinci kažu da u Pirotu nije sagrađeno gotovo nikada ili oni ne pamte. Dakle, 4-5 decenija, 1000 kubnih metara betona u jednom danu, 3 pumpe, 24 miksera, beton se dovozio iz Pirota, iz Niša. Sve to govorim da bi ljudi stekli utisak koliko je to veliko gradilište, ide dobrom dinamikom i daj Bože da takva dinamika se nastavi i mi ćemo sledeće godine tokom leta sigurno već oprobati vodu na tom bazenu i kupati se. Gradi se na mnogim lokacijama u gradu i ka selima, su radovi mašine, ono što je važno jeste da Piroćanci dobijaju novi trg, ovo je zaista dotrajao, centar grada se sređuje, trg pirotskih radnika. Da, mi smo napravili beli trg i crveni trg. Vreme će pokazati koliko je srećno to rešenje sa štampanim betonom i tu isto dosta nekih nedoumica i kritika, mada je podloga takođe dobra i to može lako da se obnovi. Sada radimo deo koji je nedostaje ovih godina, gde su ploče zaista pohabane, polomljene, ljudi tamo doživljavaju i nezgode i povrede čak. Trg pirotskih ratnika, negde oko 4000 kvadrata, obići ćemo i to, sklanjaju se trenutno ploče, želimo da ih pažljivo sklonimo, da komunalac može da ih koristi sutra za staze u parkovima i za neke druge potrebe. Onda će se raditi instalacije, i kišna kanalizacija i elektroinstalacije, da se sredi i kanalizacija, onda će krenuti da se postavlja ova ploča, odnosno materijal od koga je predviđen na partnerno uređenje, behaton malo bolji. Izašli smo u susret takođe našim ugostiteljima i odložili za čitava 2 meseca to. Mogli smo da krenemo početkom jula još, pa smo rekli dobro, ok, bila je COVID sezona, evo, letnje bašte rade, počeli smo tek pre 10 dana, nadam se da će nas vreme poslužiti i da ćemo do kraja oktobra završiti trg. Znači, evo za kraj, do kraja godine, još 3 meseca, gradilo se, radilo se dosta punom parom u godini krize. Šta je ono što nas očekuje od važnih investicija, od onih važnih stvari koje su važne za sam grad, za sve Piroćance i za ceo okrug? Do kraja ove godine ili sledeće? Pa do kraja ove godine očekujemo da sve što smo započeli uradimo. Dakle, sređujemo i klizište prema Toplom dolu, uradili smo dosta nekategorisanih puteva, asfaltiranja, očekujem da budu završene i radovi od Malog mosta do Kamenoloma Kitke, prema selu Rsovci i prema farmi Eva, dakle da ceo taj potez prema Dojkincima dobije velikim delom, barem
50 i više procenata novi asfalt. Očekujem da dinamika radova na bazenu ide kako je do sada išla, da nam grejna sezona počne dobro. Sad to takođe ljude pitanje koliko zanima, ali ako prate neki, videli su da cena gasa strašno skače i cena uopšte mazuta gasa, da je već duplirana i mi ćemo imati garantovane cene do kraja ove godine, vidjet ćemo šta će biti od januara. Ako cena gasa poraste, ne znam, vidjet ćemo, da ne govorimo napred. Očekujem da radovi na trgu budu kompletirani i sve ono što smo zamislili oko asfaltiranja, ima još nekoliko radova, dakle imamo Sokak u ulici u Gradašnici, Sokak u Prčevcu smo asfaltirali, dva Sokaka u Petrovcu, imamo takođe jedan manji putni pravac, odnosno ulicu prema tom novom shopping molu, imamo još radova na vodovodu, očekujemo konačno, puno puta smo to najavljivali, a zaista sad očekujemo konačno, s obzirom smo dobili feasibility studiju od KFE-a da potpišemo konačno ugovor za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, tako da ima dosta posla, uvek ima dosta posla. Hvala najlepše na ovom razgovoru i puno sreće u daljem radu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste gradonačelnika Pirota Vladana Vasića koji je govorio za televiziju Pirot.